Ovako ekipa Radio Gračanice pokušava da se približi do porodice Savić koja godinama bitiše u mestu zvanom Zebince u opštini Novo Brdo. Kao što i sami vidite, zima kod njih ne jenjava. Dešava se da i po 4 meseca žive zavejani u snegu dubokog, možda i preko pola metra. Teško izlazimo na kraj, sneg je od 1 metra, ali želimo da stignemo do porodice Savić i uspećemo. Kako je živjeti ovde u ovom brdsko-planinskom kraju? Da se živi može, malo zimi, put je neprohodan, ali snalazimo se nekako. A vas ima i na reklami jedan SMS za jedan obrok gladnima na Kosovu. Jel to pomaže nešto ili ne? Pa to ide preko ove Svetlane, koji pomoć stigne ona donese. Znači zahvaljujući njoj to dobijete? Da, zahvaljujući njoj to dobijamo, drugo ništa. Niko vas još nije pozvao ništa? Ne. To preko Svetlanu ide sve i ona kad dobije novac, kad dobije ovo, to donese i... Put porodice Savić krećemo pešaka. Odavde više autom nismo mogli. Pešaka. Otkad su napuštene ove kuće? Pa ovo je napušteno, neke su ove ovamo napuštene 2001. Ovo je malo ranije, pošto ljudi nisu našli posao gore po Srbiji i tamo su pravili i oselili se da žive. Je li neko dolazi od njih ovde? Pa retko. A osim vas, jel postoji još neko da živi ovde? Postoji na nekih kilometar gore neki starci, 3-4 porodice, neki samci, neki suprugi i supruga, to su sve stariji ljudi. Ima čovjek jedan koji se sad oženio jednom Albankom. Kažeš da se skoro komšija oženio Albankom iz Albanije. Je li to često da se dešava ovde u vašem kraju tako nešto? Pa nije čest primjerak, ali kad ljudi nemaju izbora mora jedna tako nešto se odluči. Kaži mi, kako se zoveš? Kaži kako se zove sine? Kaži Savić Jelena. Ajde. Nema veze, sad se malo postidela. Dete mi je bolesno svaki mesec i po dana idem za Beograd. A od čega je ona bolesna? Ona je epilepsija. Od 6. godine, od 12 godina, znači 6 godina sam non stop u Beogradu. Je li vam neko pomaže? Pa vidite, meni do sad mi je pomagao crkva. Mislim na institucije pre svega. Ne, institucije. Sad sam počeo da primam tuđu negu za nju i za starce. Do sad ništa. Koliko opština pomaže vašoj porodici? Ništa. Krave, evo, muze se svakodnevno bar po jedna, ako ne sve tri, pošto naizmenično se tele. Imaju prosek
8 do 13-14 kila mleka. Jeste li kad možda konkurisali negde da dobijete još koje grlo stoke? Ne, nisam. Jeste li razmišljali o tome? Pa tražio sam pomoć samo za štalu da mi pomogne opština, ali nisu htjeli da mi daju, pošto štala mi je veoma stara, obrušena. Mislio sam da proširim kapacitet, pošto deca ne planiraju da stanu ovde, pošto nema čime da se bave. Od koga očekujete pomoć? Pa više od nikoga. Jedino iz Republike Srpske, oni su mi pomogli, dali su mi traktor i obećali kao nešto da mi pomognu, vidjet ćemo to. Kad su vam dali traktor? Pa pre 2 godine su mi dali traktor. Je li to vlada Republike Srpske ili neka opština? Ne, to mi dao otac Jova, to je u stvari bratske crkve Republike Srpske iz Sarajeva. Koliko vam znači taj traktor? Pa mnogo mi znači, imao sad nije kultivator, sad radim sve sa traktorom, znači ništa ne radim ručno. Ćao. Ćao, daj mi ruku. Daj mi ruku. Vidiš, ovaj čika te snima. Mala Jelena ima, kažete, jednu posebnu želju, ali tako? Merak je da ima kompjuter. Bila je kod je sestru sad, pa videla tamo zet ga učio da uči igra na kompjuter i sad nema dan da ne spomene kompjuter, ali nemamo uslovi da ga kupimo, pa bi volela i bi zamolila dobrim ljudi ako bi mogli da jedan kompjuter da nabavi. A mala Jece sad sa 11 godina počela da... Da, počela Da da piše. piše pomalo, da crta. Hoće, trudi se dosta, ali će da vidimo dok će da bude, dok će da stigne. Rekli ste nam da su vam obećali da će da joj kupi neko kompjuter. Poobećali su 2-3 organizacije što su dolazile, biće, ali od toga nema ništa. Možda padne da vidimo makiješ. Godinu dana sam ja proveo u Londonu. Koji su razred? Treći. A ti koji si razred? Drugi. A kako se zoveš? Marina. A kako se ti zoveš? Slađana. I kakvi ste učenici? Dobri. Koju želju ti imaš? Reci nam, ajde. Šta je tvoja Ja- najveća želja? Ja bih najveću želju imao da dobijem jedan kompjuter. Samo to. Samo to. Hvala majci Devet Jugovića i svim onima koji nam na ovaj način pomažu da ostanemo da živimo ovde i da radimo. Da se prehranite. Da. Želim vam svu sreću. Hvala takođe.